COVID ambulante Doma zdravlja u Nišu posljednjih desetak dana beleže nešto veći broj pacijenata. Povećanje broja obolelih ide i do 70%, kažu u ovoj zdravstvenoj ustanovi, a ponovo ima i zaražene dece. Međutim, Nišlije kao da su malo zaboravile na koronu. Pa ja uopšte to ne pratim, ne znam. Ne znam stvarno, ne znam ni ove podatke sad koje ste mi rekli, nemam pojma. Da li se vi pribojavate da će korona da se vrati? Pa ja mislim da neće. U nekom blažem obliku, ali mislim da neće biti onih brojeva kao što i brojke kao što je bilo pre prošle godine. Situacija se postepeno pogoršava i to je vrlo očigledno. Sredinom meseca imali smo prosečno nekih 10 obolelih dnevno od korone. Zadnjih desetak dana taj broj je prosečno 17 na dnevnom nivou. Drugo 12 dana nismo imali ni jedno obolelo dete od korone, a zadnjih nedelju dana u proseku jedno dete obole od korone. Da li je to 0, 1 ili 2, ali u proseku, znači svakog dana imamo po jedno dete koje boli i prosečno na dnevnom nivou 17 novoobolelih Nišlija. Mere zaštite još uvek su na snazi. Meni ne smeta, kako kažu, pridržavat ću se. A sad trenutno se pridržava? Po sad ništa niko ne insistira. S obzirom da se ovo povećava, verovatno će i sama država da uvede neke preventivne mere. Aktuelni korona soj daje blažu kliničku sliku, ali i veći procenat zaraznosti. Trenutno je aktualno omikron soj koji je inače prisutan, s tim što je neke postaje trenutno podvarijante koje jesu nešto zaraznije, znači veća je mogućnost da neko ko je infektivan zarazi veći broj osoba, ali zato daju nešto blažu kliničku sliku i vrlo retko praktično dolazi do upale pluća i do hospitalizacije. Mihajlović dodaje da infekcija COVID-a dolazi u talasima i da se trenutno nalazimo u sedmom talasu korone.